Tigar je AD izradio novi UPPR i treba da bude ovih dana predat u Trgovinskom sudu, u Privrednom sudu u Nišu, da stupi na snagu. Sa druge strane, postoje tri zainteresovana kupca za Tigar AD. Jedan zainteresovani kupac je iz Nemačke i on će, po mojim informacijama, 10. do 12. aprila boraviti u To Pirotu, ste rekli ranije, da. u obilasku fabrike i pogona u Pirotu. Imao je već sastanak jedan sa premijerkom, a druga dva zainteresovana kupca su, koliko ja znam, investicioni fondovi, jedan iz Poljske, jedan iz Švajcarske. Stvar glavnu oko Tigra vodi Ministarstvo za privredu i ekonomiju, odnosno Ministarstvo privrede. Imaju i investicioni fondovi pravo da otkupljuju potraživanje od banaka i da pregovaraju sa državom. Ja u ovom trenutku mislim da je ipak bolje rešenje neko ko je iz branše i neko ko je iz posle, neko ko je Tako investitor je. u smislu da će investirati u opremu, u otklanjanje uskih grla u proizvodnji, u modernizaciji proizvodnje, ali o tome ne odlučujem ni ja, pa čini mi se ni rukovodstvo Tigra, ni sindikat, nego će o tome odlučivati država. Kako će to da se rasplete, ja ne znam, ja volim i naravno svi, čini mi se, u gradu volimo da se i tu nađe pozitivno rešenje.